Ajmo, Jović da Simonovića, Simonović da udari. Drangubić, ako što se trojku, to će bude. Ovo je trojka. Ma moraju da napadaju, moraju da napadaju, ja da ti kažem. Ne, odbrana je najbolji napad, bre, šta priča? Znam, ali moraju da daju koš. Pogledaj šta radi. Kome da doda? On je najbolji, kome on da doda? A daj mu, bre, ma nemoj, ma bravo! Ne, momci, dogovorite se. K plus proizvodi. Zvezda plus ideja.